Ja, ja, ja sam top 3, ja, ja, ja sam top 3, finalist video star. Ups. Halo Svenki, ovdje finalist video stara. Svenki, vratio sam se. Okay. A nema to veze. Kako što? Namiriši to. Ma hajde, koga briga. I pozdrav svima, ja sam Irsad. Ja sam Svenki. I mi smo tim Lazy. Znači danas imamo zadatak, takozvani TMI tag. Da. Znači odgovarat ćemo na neugodna pitanja. Evo, ajde, ja ću probati. Prvo pitanje ti je, jesi li ikada jeo šmrklje? Aj, ja, e. Gle. Budemo realni, ko nije? Do prvog razreda sam ih jeo za ono, doručak, ručak i večeru, mislim. To mi je ono bilo najdraži objed. Pa mislim, jesam, jeo sam, ja sam ti to i po skrivečke nekak, znaš. Prvak, pogledaj da neko vidi, ne vidi, znaš, ono moraš sve napraviti, onda. Jesu li te ikada uhvatili kako masturbiraš? Točno se sjećam tog dana, ovak je to bilo. Kak sam gurnao 200 na vrata i naravno, ja sam ti si kao ono, počeo to raditi što treba. Mislim da mi je to bilo mama upila u te stolice, to se porušio, ja naravno nisam stigao. Oj, Bože dragi, to ti kad... Mene nisu uhvatili, ali smo uhvatili u pokušaju. Idem se ja tuširat. Fino, ja pustio to. Tuširam se, ja znaš, tuširam. Meni mama, ej, aj požuri, moram na WC. Rekao, aj dobro. I ja ono, izađem, uđe ona za ključa. Neko mobite, a oni... Ja ona izađe, uvodim onak. Šta gledaš ti ono tamo, aj neko! U vezi kojeg youtubera ili youtuberec si za nje imao seksi misli? Ja ću odmah reći, Petra. Mislim, ona je kriva, znači ona je sama počela pričat neke svoje anegdote, vamo tamo. I meni su samo misli počele dolazit u glavu. Sam jednom sanjao, to nikad ne zbore, Niku Ilčić. Ja nju imam fetiš nenormalan. Znači jednom sam je sanjao, ajme kako je bio dobar san, ne želim ga prepričavat. Nije u redu, ali... Da je bar neke one... Samo ću ti reći, bili smo u parku. Svojim hrvatskim youtuberom nikad ne bi snimao kolena. Koji stopa? Davor Germus. Zašto? Zato što ja znači ne znam nijednu osobu, znači sad kad mi se počeo baviti YouTube-om je to nijednu osobu da nešto lijepo rekao o njemu. Znači inače ljudi kažu okej, ovaj je ovakav, ima i dobre i loše strane, a meni još niko nikad za njega nije rekao nešto dobro. Svi su rekao ono, sve ono... Pa, ajdi, složit ću se s tobom. Da, kad bi već biro... U meni bi bilo strah s njim snimat, brate. Da. Evo jedno, sočno. Reci ti meni, kada si se prvi put seksao? 16 godina. 16 godina, to je prva srednja. Ajme. Da. Zato ja sam s tobom pričao o burazu i on mi je rekao, nikad se nemoj seksat prije 16. I poslušao sam ga i do 16. nisam. Ja preko hlača, ne znam ako znate kakve, to sam se prije negdje tam 12-13, ali zapravio sam... O, dobro, preko hlača. To si u vrtiću radilo. Zapravio sam se negdje, pa mislim sam se 18. Nice. Ti si budnik neki, 16 godina. Jesi li ikad pušio travu? Jesam, probao sam. Bražić jedan mali! Ja ti sve probam, ja ti to sve probam, a on mi ne odgovara, nisam pitaj gdje. Ja nikad. Mene to počne gušit, mene to počne, ne znam, neka anksioznost. Ja nikad nisam probao. Znači, nikad nisam probao. Cigara sam probao, ne privlači me nikako. Alkohol sam probao, ne privlači me nikako. Ne, znači nikad. Ni alkohol? Nikad ne pijem. Mislim, ti zdrav, da je te drago. Travu nikad probao nisam. Ne, kažem ti, ne pijem ništa. Znači... Sportiva pozitiva, e! Šta znam, travu ne, ali alkohol... Ne, kažem. Da ti život ovisi o tome, jel bi pojao nekog od youtubera i koga? Ja bi Petru, znaš zašto? Znaš što ima dobru nogu onako kad je uhatiš i... Joj, Petra! A mislim, ja bi pojao osobu koju ne volim, znači pojao nekog koju volim. Ja bi Petru pojao jako. A sad kog ne volim? Od youtubera, pa onda isto pojao bi Germus. Ma daj, ja bi Petricu, koljeno ono njeno... U čemu najčešće razmišljaš o WC-u? U WC-u? U WC-u! Ja ti inače čitam one deklaracije s proizvode, onda razmišljam o tim proizvodima. Ozbiljno! Primjer, kako se oni nastaju, naprimjer, gdje se proizvode, tako šta. Mogu ja sam na mobitel nekad i... Ne, ja ne nosim mobitel, meni je to
Ozbiljno, ne nosiš mobitel! Ooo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 o
crnicu ako želim biti vragolan. No, mislim što dugo radiš. Jesi li ikad nekome poslao golu fotku? U. A ne, nisam, e, pa jučer sam poslao jednu. A šta je to, govotinja ko govotinja? Da, a znači kad mi, naprijed napišiš cure, imaš kako se... Nemam. Daj ne laži! Zašto lažeš? Ja imam gove slike, ali imam sam par sekundi, zašto? Ja ne znam, nisam ja bio isto tak neko obiteljsko skupljanje vamo tamo, bratio je neko, ti naravno kuđu u gaveru, vamo tamo i hop, hop, naravno, gol sam bio, ful. Aj, meni. Jer onda više nemam to. Ja uvijek u galeriji brišem gove slike. Da, brišem, ja sam u slikama, ali ako trebam poslat, pošaljaju brzo. Pa da! Koliko se najduže nisi tuširao? Uuu, sigurno ti jedan dan. Da, 100% ti jedan dan. Ja se nisam tuširao. Tipa ono, od nedelje do nedelje, znaš. Ja te se nisam tuširao 5 dana u komadu. Zašto? Morao sam mazat neku kremu i uglavnom nisam se smio tuširat 5 dana. Mislim da te bila neka riblja mast. Fui. Ja, da. Zašto nisam tuširao, nije mi se dalo kada ti kažem. Koji ti je skriveni fetiš? Ja ti volim one SNM stvari. Svenki spank me. Kako ti? Svenki spank. Svenki spank. Tako je. Ja, fetiš. Ja volim fetiš, istotno volim malo jače cure. Miki, za tebe vrijedi ovo bolje da ljulja nego da žulja. Tako je, tako je, prijatelju. Reci mi, koji je tvoj najveći strah? Gle, nije sve jedno kad vidiš i zmiju i miša i pauka. Ja se pauka bojim, znači ja ću ti odmah reći, ja se bojim. Ne bojim se ovih kućnih, ovo goje, znači imaš tu Đuro, Pero i djeca mu tamo. A ovo je onih dolaka, ali to ne. To je, iskreno. Ovo je gadan je, ja kad ga vidim, ja se ježim. Ne razumijem, znači, ljudi koji imaju tarantule, zašto, po Bogu dragom, imaš tarantulu. Znači, ja ne, da to pobjegne, pa ja bi se iselio iz države. Zamisli da imaš pauke i nestane. Ja bi se iselio, ja bi se iselio iz planete zemlje. Zamisli ti ono spavaš i on tebi čuje od ujutro. Fuj. Plaka. I ovo nam je zadnje pitanje. Po čemu želiš da te pamte kad umreš? Iskreno, kad se svede sve ono na kraj kraja, mislim, volio da kažem da sam bio jedna odlična, dobra osoba, pozitivna, koja želi svakom dobro i tom. Ja bi iskreno s tim bio zadovoljan. Je, slažem se, da sam bio ono, da me pamte. Da sam bio zabavan, da sam nasmijavao ljude, eto, da znaš, da me niko, ajmo reći, ne pljuje. To je bilo to što se tiče ovog videa i naravno vidimo se kad? 16.12. 16.12. Tvornica kulture, biće party, biće svega. Biće žena! Pojesni pod je moj. Znači, pojesni pod je moj. Ja pobjeđujem, ja! Ništa. Tješi se. Ništa, to je bilo to što se tiče ovog videa, nadam se da ste uživali. I vidimo se, to je to. Vidimo se ljudi, bok!